veliku radost mališana i njihovih roditelja. Danas je zvanično počelo rušenje dela osnovne škole Dobrosav Radosavljević Narod u Mačvanskoj Mitrovici. Stari oronuli objekat od azbesta biće zamenjen novim modernim i ispunjavaće sve standarde za normalne uslove kako za decu tako i za radnike u ovoj ustanovi. Upornost i razne peticije saveta roditelja konačno su se isplatile, kazala je Dragana Stevanović iz saveta roditelja osnovne škole Dobrosav Radosavljević Narod. Znate, svako realan ne bi svoje dete pustio da više boravi u ovakvom prostoru kakva je ova škola. Došlo je dotle da je prosto roditelji su rešili da uzmu stvar u svoje ruke i da se bore za bezbednost i za zdravlje svoje dece. Imali smo sreću i naišli na razumevanje gradskih vlasti. Iskreno se nadamo da sve ovo što je malo prerečeno će zaista biti ostvareno. Izgradnja nove škole realizovat će se u dve faze. Prva faza obuhvata rušenje fiskulturne sale, kabineta za tehničko obrazovanje i sportskog terena. Učionice u staroj školi se neće dirati kako bi se nastava odvijala neometano, naveo je Slađan Papić, direktor škole u Mačvanskoj Mitrovici, koji nije krio oduševljenje. Prelepo, predivno, osjećaj je fantastičan. Mislim da koliko da budem direktor, možda bi voleo samo posle svega da je vidim. Ono za šta smo težili, za šta smo se borili, kao neke od tih, pa kažem, preko decenije. Evo, naš san, naše ideje se ostvaruju. Ovo je početak naše sreće. Za radove na ovoj školi lokalna samouprava obezbedila je 80 miliona dinara iz budžeta grada. Naše lice nije bilo lepo upravo zbog ove škole i zbog ove dece i zbog svih onih koji će ovdje doći i koji će provesti svoje vreme. Grad Sremska Mitrovica obezbedi određena sredstva i mi nestajemo ovdje. Posle prve realizacije, posle prve faze, mi ćemo bukvalno sva vrata pokucati da još novca obezbedimo kako bi čitav proces ubrzali. Da li su to neki evropski fondovi, državni fondovi, sasvim je nebitno, ali ona je dinamika koja je predviđena, ja čvrsto verujem da će biti realizovana, jer ćemo već u jesen sledeće kalendarske godine ovdje biti jedan kompletan objekat. Meni je, direktore, čast da danas možemo, posle toliko priče o ovoj školi, da krenemo da gradimo novu školu. Ali ima tu jedna interesantna stvar sa vašom školom. I srušit ćemo, ne brini se. Ne moraš da dobacuješ od gore. Ima jedna interesantna stvar sa ovom školom, to je da jedno 15 godina ide stalno priča o njoj kako ona kreće sledeće godine i sledeće i svake sledeće. A ja ću vam samo reći da ćemo sledeće godine uraditi školu, da će biti sigurno gotova do septembra sledeće godine i da će ovaj deo koji je duži, koji se proteže uz ovaj put, biti kompletno gotov do septembra sledeće godine. Još jedna stvar. Verovatno neki misle da ovi danas ovde sa leve strane samo će da skidaju ova 2-3 crepa, 10 crepa i sutra više nikog nema, ali vi ćete to meštani Mačvanske Mitrovice moćete gledati narednih par meseci kako oni to rade. Tako da što malo pre gospodin Misovičić reče, ako svaka druga bude istina, bit će dobro. Biće svaka istina, ovo ćemo završiti. I ja bih voleo iskreno da moje dete ide u školu, ali malo je daleko, ali daću sve od sebe da vi koji ste ovde sad svi i vaša deca mogu da idu u jednu školu koja je dostojna svakog Mačvanina. Osnovna škola u Mačvanskoj Mitrovici sagrađena je 1963. godine kao privremeni montažni objekat, čiji je rok trajanja istekao pre dve decenije.